Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu kanala, vašeg omiljenog kanala, X33. Sa nama je danas jedan od najobaveštenijih ljudi na specifične teme, pa ga zato naravno zovemo i molimo ga da bude gost. To je gospodin Slobodan Stojičević, pisac i prevodilac, i ne bavi se samo pisanjem i prevođenjem, već i nekim drugim zanimljivim stvarima, ali o tome ćemo za jedno 15-20 minuta. Za početak, Slobodane, dobrodošli. Bolje vas naš, hvala da ste mi pozvali. Naravno, zadovoljstvo mi što ste danas moj gost. Ovako, Slobodane, ja sam juče pročitao izjavu Roba Bauera, predsjednika Vojnog komiteta NATO pakta, koji je doslovce rekao ovo, citiram ga: NATO mora poraziti Rusiju i u ovom ratu protiv Rusije, znači NATO će ići do kraja. Kako tumačite tu izjavu? Pa, maske su pale, napokon, da, to je dobro. To nije neka novost za ljude koji su se malo time interesovali, i što je najvažnije, nije novo za Rusiju, to je dobro. Od svega, znate kako, NATO pakt je još pre, negde za vreme Georgea Busha starijeg, imao statičku koncepciju da u svakom trenutku može da vodi dva regionalna rata. To je spalo negde, pošto se lošije organizuju i sve su slabiji. Za vreme Obame je to spalo na 1,5 regionalni rat. I na tome je ostalo, znači do dan danas. Objašnjenje je bilo da NATO pakt može da vodi odsutne ratove, i to je u ovom slučaju pola rata je sa Rusijom, a jedan rat ceo je sa Kinom. Ma koliko to smešno delovalo na prvi pogled. I mi to sada vidimo, da ono što je počelo, da nisu Rusi napali, napali bi Ukrajinci. Isto bi se desilo, samo bi se desilo 100-200 km istočnije nego što se sad dešava, možda 300. U svakom slučaju bi bilo isto potpuno, znači možda bi brže ukrajinska vojska bila uništena, ona prvi ašalon koji je uništen već sada. Sada je već treći ašalon ukrajinskih vojnika ide pod nož. I naravno sve je jasnije da spremaju se Poljaci, bit će i ostali, bit će kao pod Stalingradom, cela Evropa će davati vojsku. A ono što je u stvari najvažnije od svega, to je da mi vidimo dubinski poslednjih, na primjer, 6 meseci, što ne bi trebalo po nekoj logici da bude, a to je da, na primjer, Nemačka privredna komora je istražila svoje veze sa Kinezima, pa je dala preporuku da se prekidaju te ekonomske veze, pa su Englezi saopštili da i oni prekidaju ekonomske veze. Ko malo prati, vidi se da se oni uveliko spremaju za rat sa Kinom. Jedina razlika je u tome što Kinezi su pokazali ono što je u stvari za nas dobro, a to je da oni ne srljaju. Prvo se čekalo u oktobru da bude kongres partijski. Kongres je prošao dobro, sada se momentalno po dubini menjaju kadrovi. Taj sukob koji je bio, nije to baš pravi ni sukob, bio između partije i komsomola. Komsomolci su bili kao više liberalno, više prema Americi, oni su izgubili pozicije. I sada momentalno ide to prepakivanje snaga za Kinu. Samo da objasnimo gledalcima, izvinjam se, konačno je neko rekao, između koga je bio rat u Kini, da bi gledalci bolje shvatili, mnogi ljudi koji kažu da je u Kini buktao rat između duboke države i anti te neke globalističke struje, to je u stvari bio rat unutar partije između tih komsomolaca, koji su u stvari bili ti predsjednici, produžena ruka duboke države, i ove ekipe koje sarađuje normalno sa antiglobalistima. Da, da. Pa kod njih je to malo drugačije. Znači, ima, mogu da vam kažem, ima nekoliko ruskih stručnjaka, na prvom mjestu taj Vavilov, koji je najpoznatiji ruski sinolog. On ima svoje, i otprilike on daje tumačenje svega toga, ono što mi ne možemo da vidimo iz zvaničnih saopštenja. Znači, ovo krilo, komsomolsko krilo, znači to su kao neki mladi, oni su više bili liberalno orijentisani. Sad, na zapadu ih zovu kao, ne znam, predstavnice duboke države i tako dalje, mada
ne bi se baš reklo, to je kao kod nas u crkvi, ovaj, oni misle da su oni autohtoni, da oni nešto hoće. Da, ne vide oni sebe kao eksponenta neke ovaj, duboke države ili kao što ovi u crkvi ne vide sebe kao eksponenta Soroš. Pa ne vidi ni Vučić sebe kao eksponenta duboke države, ako ćemo tako. Ovo je opijeno. Jeste. Uglavnom, situacija je vrlo, vrlo ovaj, jasnija posle tog kongresa, zbog toga što je Kinezima potpuno jasno, oni su odmah rekli da, da podržavaju Ruse i da će to je u stvari glavni rat. Ovo što sad vodi, to je praktično uvertira. Glavni rat će nastupiti kada ovaj, Amerikanci budu ratovali na dva fronta, to je znači kad budu i sa Ukrajinom i ovamo. Ovo će verovatno prepustiti Evropi, onome što bude ostalo od Evrope. Ovaj, tako da mi imamo sad, pred nama su teške godine, da, bez obzira makoliko se nadali da... I uopšte više nije ni bitno, ja sam pre neki dan razgovarao s nekim prijateljima, oni sad, kao i u svakom društvu, u današnje vreme svi razgovaraju dokle će da traje rat. I tako, licitiramo na pamet. I ja sam došao do zaključka, a vidim da su se svi složili, ja rekao, znači šta, rat će da traje do onog trenutka dok kad nama više uopšte ne bude bio bitan. Znači, jednog dana kad se završi oružani sukob tamo, bilo to za dva meseca, šest meseci, godinu dana, tri godine, u to vreme će biti toliko drugih promjena da to će biti jedna od sporednih stvari. Znači, Rusi su vrlo pametno odigrali hibridno i ovaj, to je ono što je ukratko govoreći. Znači, Amerikanci su očekivali i NATO pakt, jel da? I očekivali su da Rusija bankrotira vrlo brzo. Ako se pogleda, Rusi su od 2014. na ovamo diversifikovali isporuke gasa, tako da njima to više nije primar. U Ukrajini se momentalno vodi, zašto kažem hibridni, zato što pored oružanog sukoba koji je tu lokalizovan, mi imamo finansijski rat. Znači, ima ovaj, dedolarizacija, znači odustajanje od dolara. Diplomatski rat. Znači, za ovih skoro godinu dana Rusija i Kina su uspele da okupe oko sebe 85% stanovništva zemljine kugle. Ovo što je nekad bio svet, što kažemo, ne znam, svet je protiv nas, nije svet protiv nas. To je 15% stanovništva zemljine kugle, ta zlatna milijarda. Oni su ostali u manjini i ostali su odsečeni. To je diplomatski rat. Pa se vodi ekonomski rat. Znači, to već vidimo i oko ovaj uvoza, izvoza, sankcije i tako dalje. Pa se vodi energetski rat. I to vidimo. Znači, sad, koji je povezan sa finansijskim, znači sa ovom dedolarizacijom, prelazak Saudijske Arabije i Zalivske kraljevine na trgovinu u juanima je u stvari udarac koji verovatno će Ameriku mnogo koštati. Ima određenih stručnjaka u Rusiji koji su ranije kritikovali na Bulinu iz Narodne banke Ruske Federacije i govorili kako ona loše to radi, zašto je, ne znam, tolike pare drži u inostranstvu i tako. Sad se kaže drugo. Kaže, pa mi smo odlično radili. To je faktički bio strateški potez. 300 milijardi ruskih je konfiskovano na zapadu. Tako je. Ali su sve ostale države pomislile, a šta je s našim parama? I ubrzano se oslobađaju dolara. Znači, da je neko rekao da to plate 300 milijardi, ovi bi rado platili. Jer se ruši ceo finansijski, kako ovaj jedan ruski stručnjak kaže, oni su taktički pobedili, a strateški izgubili. Amerika. Amerika, da. Jer ovaj, ceo svet je pomislio, a šta će biti sutra sa našim nekim zlatnim rezervama, sa našim nekim deviznim rezervama, i počeli su da se ubrzano oslobađaju dolar. Ovaj, sad se uveliko razgovara ovaj tribunal što je napravljen, što hoće da naprave. To praktično znači da će svaki političar na svetu od sad biti ovaj, ucenjen nekim tribunalom. Nije to bio jedinstven slučaj kao sa Miloševićem, pa ne znam, čak ni za Gaddafija i za Sadama nisu mogli da naprave, već su napravili da ih ubiju. Ovaj, napravili su praktično atentat. Jel? Ovaj, ali sada, posle ovoga, znači svaki političar na svetu će pomisliti, pa sutra ta Amerika može ili da mi uzme devizne rezerve, ili da mi uništi zemlju, ili da mi ovaj, da meni lično i moje porodici uništi budućnost. I zato upravo se možda ovaj desila ona eskalacija, kako bih rekao, molbi za prijem u BRICS,
i od Irana, i od Argentine, i od, sad ima tu nekoliko zemalja u odnosu na ovih inicijalnih pet, ja mislim da jedno šest ili sedam 12, zemalja podnelo za zahtjev. 12, eto. Ovaj, i sad to sve ima ovaj logiku u kontekstu ovoga što pričate. Da, i sad da završimo samo, znači rekli smo, imali smo finansijski, pa diplomatski, pa ekonomski, pa ovaj, kako se zove, vojni sukob. Sad imamo ovaj kiber, cyber sukob. Znači, Rusija je za ovih godinu dana zabranila sve društvene mreže, praktično, zapadne. Sada se stvaraju, stvorene su i ranije, ali sad se podižu ruske društvene mreže. Upravo sad se razgovara ovih dana, ja sam i sa vašim kanalom pregovarao i tako dalje. Rutube, Vkontakte, Odyssey, znači ruske platforme za hosting, koje ranije nisu imale monetarizaciju, znači nismo mogli ovako da pravimo alternativne medije po svetu, sem za račun YouTube-a. Sada se računa da je bolje da Rusija to napravi i da otvori za strane korisnike, jer na taj način će takođe sprečiti ovaj uticaj Amerike na omladinu u celom svetu. Pa, to su društvene mreže samo. A gde je, ovaj, sa druge strane, blokada američkog uticaja na omladinu u tim državama. Znači, mi imamo, evo, upravo ova knjiga, o tome posjećemo par reči ako bude. Naravno, bilo. Spomenućemo gledacima obavezno. Informacijono-psihološki uticaj preko interneta, preko Dubok. Znači, mi smo navikli da razmišljamo o internetu kao jednom sredstvu koje se nama nudi. Ne razmišljamo o tome šta mi plaćamo za to korišćenje interneta. I to je ujedno pokrenulo i ceo razvoj informacione strukture u Rusiji. Znači, sada je Rusija napravila asocijaciju proizvođača softvera, takozvanu. Oni popisali su sav softver koji imaju i popisali su koji softver im fali. Imaju plan za sledećih, na primjer, 5-6 godina da idu od hardvera do softvera. Znači, sve da naprave svoje. To isto radi Kinezi. Potpuno isto. Znači, sada kad su shvatili da na Tajvanu je proizvodnja čipova, imaju i Rusi i Kinezi svoju proizvodnju čipova, to da se razumemo, nije to... Ali izgleda nedovoljna. Ne. U ovom trenutku. Problem je u tome što ima ta firma iz Holandije koja pravi mašine za takozvanu duboku ultraljubičastu litografiju. To je jedna jedina firma na svetu i ona pravi određeni broj tih mašina. To je neki duboki vakum i one štampaju kola na onom. To ima samo ta jedna firma i zabranjeno je da prodaje Kinezima i Rusima. Oni imaju proizvodnju čipova, ali ti čipovi su mnogo sporiji i veći nego ovi što se prave na Tajvanu. Što kaže ovaj Rus, što nije nama problem, ovi čipovi koje mi pravimo, oni su sasvim dovoljni za rakete i za ovo što nama treba. Nisu dobri za telefone, imaju veću potrošnju struje, sporiji su i tako dalje. Ali kaže, ako je problem u tome da nekom gejmeru malo kasnije igrice, pa šta nas briga? Nek ide na front, pa ima tamo da se igra kako hoće. Slobo. Ali znate šta sam hteo da vas pitam? Vi ste stavili, vi su tvari izneli svoju prognozu i kad bi to tako žargonski nazivali prvi pik, da će drugi rat biti vojni sukob između Sjedinjenih Američkih Država i Kine. Međutim, pre neki dan vrlo interesantna stvar. Po jednom, Iran izbombardovan. Po srednjem Iranu izbombardovana, naravno da svi koji to pratimo i koji smo bili zapanjeni sa onim snimcima, to je bio napad dronovima, prvo što nam je palo na pamet da je to Izrael, jer znamo za trvenje između Irana i Izraela. Automatski, dobro, sad svi znamo činjenicu da je Iran naoružava Rusiju, Rusija takođe sada za uzor za dronove daje njima svoju vojnu tehniku u njihovom međusobnom dogovoru i da je ovo jedan veliki šamar i opomena Iranu. Pretpostavlja se da je Izrael u pitanju, ali neće ni Iranci to odmah da kažu. Meni je to na prvu loptu delovalo kao da je mnogo bliže sukob između Irana i Izraela nego recimo Amerika-Kina za koji se priča će početi negde oko 2025. Pa sad vaše mišljenje. Znači šta, sukoba ima puno. Ja sam pre neki dan čitao jednu istraživanje, jedan izveštaj geostrateški iz Rusije. Ovaj
ekspert je pobrojao nekih 15-ak mogućih i sad po verovatnoći. Znači, ono što mi možemo da gledamo, to je, znači, ja sad mogu da nabrijem na brzinu samo, pa to su stvari od kojih svaka će imati ovaj globalni uticaj. Ima jedno pravilo, kaže, Elena Larina, jedna ruski autor, kaže, to je neko princip opšti, što je sistem komplikovaniji, on je ranjiviji. Znači, teže opstaje ranjiv, komplikovan sistem. Znači, kod njega postoji mnogo više malih detalja koji mogu da utiču na celu stvar. U ovom slučaju to bi znači bilo sukob ovaj koji imamo Ukrajina-Rusija, sukob Kina-Amerika, sukob Iran-Izrael, sukob Turska-Grčka, raspad Turske i blokada Bosfora, rat u Egiptu sa Izraelom, blokada Sueca, naše Kosovo, naša Bosna, znači Republika Srpska, građanski rat u Evropi, koji je također vrlo verovatan. U odnosu na sve ovo, problem sa Turskom, u onog momenta, ako se sjećate, 2015. je Turska prestala da pušta izbeglice iz Afganistana i Sirije, zbog toga što je Evropska unija obećala da će da plaća njihov boravak u Turskoj. Ako sećate to, možda već dosta ljudi zaboravilo. Znači, svo ovo vreme novac iz Evropske unije dolazi u Tursku da bi se ti ljudi hranili i održavali tamo u tim logorima. Onog momenta kada tih para ne bude, ili kada neko naljuti Tursku, ili kad se nešto desi što je njih natera da oni požele nešto zlo Evropi, oni će dopustiti tih 3-4 miliona koliko imaju sada. Prekid isporuka pšenice Rusije i Ukrajine za Afriku. To je znači glad u Africi sledećeg godine. To je nekih 20 miliona izbjeglica onako na prvu loptu koliko prognoziraju za Evropu. Još nekih 5 miliona iz Ukrajine u sledećem periodu, jer ovo neće tako brzo da se završi, polako će se odlivati. Tamo već postoji negde između 5 i 10 miliona u Evropi. Tu postoji nekoliko stvari, još jedan virus, to takođe nismo spomenuli. Znači, virus je uvek ono što bi se reklo kec iz rukava koji može da se izvadi. Neka vrsta zicera. Zicera, znači to je onaj moment kad, na primjer, Rusi sasvim počnu da dođu do lavova. Pitanje je gde dalje, iskoristili su Poljake i tako da. Tako da tih ratova ima, znate, ovo je što se kaže tektonsko prepakivanje sveta. Znači, negde na visokom nivou je rečeno u Rusiji da ideja je da se napravi nova Jalta, da sednu Rusi, Amerikanci i Kinezi i da podele sve, da se dogovore šta će dalje. U ovom trenutku, a ovo što ste rekli malo pre, NATO nema ideju da želi da pregovara o bilo čemu sa Rusima, niti sa Kinezima. Znači, sada trajeće cela stvar dokle god oni ne budu rekli dosta nam je rat. To nije do Rusa, to nije do Kineza, nije do Iranaca, nije do nikog od nas. Znači, to je sistemski problem Amerike koji Amerika već decenijama rešava time što ratuje u inostranstvu. Znači, pre neki dan se desila jedna važna stvar koja će jednog dana biti veoma zapisana u analima, a to je da je predsednik Saveta za bezbednost Ruske Federacije Nikolaj Patrušev Platonović. On je izašao i dao intervju Argumente i fakta i prvi put je otvoreno rečeno da u stvari multinacionalne kompanije vladaju Amerikom. Za njih su američki predsednici u stvari lutke na koncu i da oni u stvari ratuju sa Rusijom. Sve ovo ostalo je jednostavno scena, mizanscen. Ukrajinci, američka demokratija, Evropa, NATO pakt. Znači, istinski naručilac rata su transnacionalne kompanije koje vladaju Amerikom i istinski cilj napada je Rusija i Sibir, to jest rezerve koje Rusija ima u Sibiru i bogatstvo koje ima. Slobo, vi ste jedini gost koji je za 2,5 godine mog novinarskog rada sveukupnog u stvari doslovce rekao da Rusija ratuje sa Blackwaterom, sa Side Streetom i sa Vanguardom. I da su to u stvari, i da je to.
Pa da sam ja to rekao, ni po jade, bilo bi lepo. Da, pa rekao, dobro, ali jedini gost, predsjednik Savjeta bezbednosti Ruske Federacije, to je važno. Znači, do sad smo mi svi to pričali, pa je bilo, eto, kao vidi, teoretičari zavere i tako dalje. Ovo je čovjek koji je bukvalno Putinov tim. Znači, oni su zajedno odrasli, zajedno su radili u KGB-u, zajedno su došli na vlast i njega je kao kao desnu ruku stavio da bude predsjednik Savjeta bezbednosti Ruske Federacije. To znači da je Rusija otvoreno rekla, otvorila karte i rekla o čemu se radi. Znači, svi mi koji smo ranije nazivani teoretičarima zavere, sada mogu da nazovu Rusku Federaciju teoretičarima zavere. pa jeste. Pre nego što vas pitam još nešto u vezi Ukrajine, prosto imam, nestrpljiv sam da vam postavim pitanje u vezi nečega što je zaista uzburkalo javnost danas. A sada, svakako, sad ovo što ću ja reći gledalcima će imati svoj eho efekat, takozvani, i da ih ne držim pretrano na izvestnosti, da odmah kažem ovako, vi ste napisali otvoreno pismo vladici Grigoriju. Danas vas po ceo dan zovu vladike, sveštena lica. Molim vas, evo, da kažete kod mene emisiji Slobodane, o čemu se radi, šta je pisalo u pismu za one koji ga nisu pročitali, kako je reagovao, ako je reagovao vladika i zašto su vas danas zvala ta silna sveštena lica? Eto. Pa ne, zvali su me moji prijatelji, mnogi koji su sveštenici. Vladika Grigorije Durić je izjavio, ima puno izjava preko Instagrama i u poslednjih nekoliko godina to, znači, se dešava, to nije samo vladika Grigorije Durić, tu je cela jedna plejada ljudi koji su odgajani na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu i vladika Maksim Vasiljević, zapadnoamerički, pa tu postoji još jedna grupa, na primjer, vladika koji imaju malo, eto, slobodnije neke stavove, vladika Irinej Dobrijević koji je istočnoamerički, on je, na primjer, u savjetodavnom odboru i nadzornom odboru Centra za pravoslavne studije, takozvane, na jezuitskom univerzitetu Fordham u Njujorku. Znači, možda mislite dokle je to došlo sad već, da je pravoslavni vladika u nadzornom odboru na jezuitskom univerzitetu, koji je inkluzivan. Znači, univerzitet ima u svom nazivu inkluzivan, što znači da sve moguće, tamo 70 i nešto raznih vrsta ljudskih bića, jel da, koji imaju razne neke naklonosti. Između ostalog i seksualno. Cela ta grupa ljudi, uključujući kasnije još neke teologe koji su se na razne načine regrutovali po nekim međunarodnim organizacijama i nevladinim, ja sam celu tu grupu ljudi nazvao drugopravoslavci, po analogiji sa drugosrbijancima. Znači, ljudi koji misle da bolje razumeju Zapad, da treba nas promeniti, prilagoditi Zapadu i tako dalje. Sve ono što imamo u političkom smislu kao drugosrbijance, to u crkvi imamo kao drugopravoslavci. Dobar izraz. To će se zapatiti, Slobodane, drugopravoslavci. Pa već se, čim sam ga prva dva puta upotrebio, ljudi su krenuli, jer odlično opisuje taj način razmišljenja. Znači, to kao što drugosrbijanci nisu uvek, možda se njima ne čini da su oni uvek izdajnički orijentisani i tako dalje. Ponekad oni misle o sebi da su oni veće patriote nego mi, nego oni imaju hrabrosti da, po znacima navoda, po njihovom mišljenju, da budu drugačiji, da budu moderniji, da se okrenu, da odbace tradiciju, da odbace to. Isto se dešava i u pravoslavlju i pojavljaju se drugopravoslavci. Konkretan povod je bio izjava koju je vladika Grigorije Durić dao preko Instagrama o treniranju joge. Iz nekog razloga on je došao do, zapitao se da li je joga dobra za pravoslavne vernike, pa je onda našao za shodno da snimi jedan klip u kome on sad izjavljao da on o tome ništa ne zna, ali opet voli da priča čovjek, pa eto, sad on kaže da ja to ništa ne znam, ali čuo sam od ljudi da koji su vežbali jogu, da im bude bolje. I onda se podigla jedan mali problem. Razni ljudi su pisali članke, davali izjave, čak i Patrijaršija naša izdala jedno saopštenje na zvaničnom sajtu gde kaže da
ovaj, da joga je eto kao, ne znam, ne treba ili nije dobra, ili ne, onako jedno ambivalentno izjava koja u faktički ništa i ne govori na kraju. Ovaj, više je bilo onako eto da se i ono... Ovaj. I meni je zasmetilo zato što, šta se dešava? Ispostavlja se da praktično na taj način nama pravoslavni vladika saopštava da neka fizička aktivnost koja nema duhovnu dimenziju je dobra za telo. I ja sam našao za shodno da kažem, kad već neće niko od svih vladika niti teologa da to izjavi, da podsjeti, meni je to zasmetilo, da budem iskren, kad je bila korona, kad je bilo zatvaranje, ona pandemija kad je bila ovaj, pre par godina, isto je pričano, vladika Grigorije je rekao da on vozi biciklo, da on, ne znam, džogira, valjda toliko veliku rezidenciju ima ili šta već. Ovaj, meni je tada zametalo, zašto niko ne kaže da mi u pravoslavlju imamo svoje fizičke vežbe, duhovne fizičke vežbe. Znači, kao što ovaj, kung fu je fizička aktivnost koja je praćena meditacijom o putu, znači u taoizmu ili u daoizmu ili u nekoj od ovih smerova kineske filozofije, kao što je klanjanje na ćilimčetu muslimanska fizička aktivnost dok se mole, jel da? Kao što je klaćenje napred-nazad kod Jevreja isto fizička manifestacija molitvene ovaj, aktivnosti, kod nas u tome tanije. I ispostavlja se da se praktično stide da kažu da postoje metanije. Znači, mi valjda se stidimo naše vladike da kažu da mi, na primjer, dok se molimo, imamo pojasne i zemne poklone. I nekako mi to delovalo, ako pravdam kažem, kao izdaja naše vere. Znači, zašto bi se ja toga stideo? To je, ovaj, to je u tradiciji našoj molitvenoj, to je hiljadama godina. Znači, zatvornici, ljudi koji su živjeli u kelijama, zazidani, oni nikad nisu izlazili da trče ili da igraju fudbal ili da voze bicikl, kako kaže vladika Grigorije. Što nije ništa loše. Pa nije ništa loše, ali hoću da kažem, i ovaj drugi deo je jako važan, a to je da, znači, na taj način se našim vernicima šalje poruka da naša vera nije potpuna. Znači, da ti da bi mogao da opstaneš kao čovjek, ti moraš da koristiš nešto drugo sem pravoslavlja. E, to je ono što je jako opasno. Znači, da pravoslavni vladika em se stidi svoje vere, em s druge strane, on šalje vernicima kontradiktornu poruku da naša vera nije dovoljna, da bi bio potpun, da bi bio samorealizovan, ti moraš da koristiš još neke religije ili neke fizičke aktivnosti iz drugih religija. I sem toga, vladika je preskočio ono što isto sveti oci kažu, a to je da je fizički rad veoma važan u pravoslavlju. Svi sveti oci su radili fizički. Čak oni koji su bili na izmaku snaga, oni su koliko mogu radili. Čak i onda kada nisu bili prinuđeni da fizički rade, da bi opstali. Znači, nisu orali, na primjer, već su neki drugi, ali fizički rad rukama, rad telom, uz molitvu je bio važan. I ja sam smatrao da je to jako potrebno, da je to ovaj... Vladika Grigorije je tu, on već godinama je praktično jedna snaga u tom hibridnom ratu protiv Srpske pravoslavne crkve. I ja sam pre par godina napisao knjigu o tome i stvar se razvija. Znate, nažalost, nije stalo na tome. Sada, koliko vidim, može lako se desiti da to pređe u jedan konstantan, pošto ja dobijem sad već, imam dosta prijatelja i iz Rusije i ovde koji prate. I onda dobijam, čak smo došli na ideju da napravimo jedan uporedni institut, znači iz Rusije, iz Bugarske, iz Grčke, iz Amerike, jer pravoslavlje kao religija je napadnuto. Znači, ne samo ovde. Evo, sad smo imali prošle nedelje simpozijum, kongres u Volosu u Grčkoj, gde su upravo ti drugopravoslavci iz raznih nacija, znači to iz Amerike su došli, iz Grčke, iz Srbije, iz drugih država. To je jedan projekat dosta veliki koji ima razne pravce. On je eutanazija, asistirano samoubistvo i tako dalje. Znači, sve ono što je deo modernog liberalnog pokreta, ovo krilo polako unosi u crkvu. A s obzirom da je joga na svetskom nivou određena od strane ovih transnacionalnih kompanija kao
baza za jednu buduću religiju prema kojoj će ići. Ona je onako najamorfnija, tako da ovaj, prema tome bi išle ove druge, znači na taj način bi se menjale, da budu jedan lagani duhovni lifestyle. Bravo, Slobo, izvinjam se, ali, ali jako ste lepo objasnili. Baš lagani duhovni lifestyle, neće mnogo da to opterećuje, a moći ćeš da kažeš da imaš i onako aktivan i sadržajan duhovni život. Da. E, upravo to, znači, i to je u stvari, znate, ono najstrašnije što može da se desi u pravoslavlju kod nas u našoj veri, a to je odricanje od Hrista. Menjanje ovog. Možda je to u prvom trenutku, možda vladika Grigorij nije svestan šta je ovaj pozadina svega toga, možda je njemu to jednostavno simpatično i tako dalje. Ali uglavnom, evo, čekam, ne odgovaraju, ovaj, ne odgovara na to pismo. Tako da ću izgleda biti prinuđen ako bude nastavio da piše svoje, da daje svoje na Instagramu novo tumačenje. Mora neko da se javi. Znači, mi... Znači, to je, čak i u pravu postoji, znači, nepružanje pomoći u nevolji. Znači, ako idete ulicom i vidite da neko tuče devojku, ti si kao građanin obavezan da nešto uradiš. Moraš, mislim, da ovaj, moraš da iskažeš svoj stav. Tako isto i ovde, znači, kao da neko muči našu veru i ovaj, znači, ja imam odgovornost kao pravoslavni vernik, ukoliko neće da reaguju oni kojima je to u opisu radnog mesta, što bi se rekao. Slobodane, kad smo već kod Srpske pravoslavne crkve, naravno, da želim da vas pitam kako se čini trenutni stav ili nemanje stava Srpske pravoslavne crkve po pitanju verovatne najveće nacionalne izdaje u istoriji srpskog naroda. Prodaje Kosova od strane Aleksandra Vučića. A znači šta, ja mislim prvo da ovaj, moguće da možda će da nas mimo ići ta čaša. Ovaj, eto, to se prvo nadam. Znači možda će, eto, ja sve se nadam da će, da neće. Ovaj, da, pa nadam da se ja. Lud, da. Slobodanina, ja se, svi se kao negde nadam. Da. Ali to naravno ne znači da ne daj Bože, daleko bilo, ako tako nešto bude, da neće i naš odgovor biti, uopšte neće biti pravoslavni. Znači, mi smo narod koji može mnogo da istrpi, znate, ali mi smo narod koji je bacao kraljeve kroz prozor. Znate, nismo mi sad, ne znam, Finci ili neki tako... Ovaj... Fini narod. Da, Finci, da. Znači, Kosovo nije nešto oko čega uopšte može biti razgovor, pošteno da vam kažem. Znači, to je uopšte, mislim, da nema potrebe da o tome pričamo dalje. Znači, Kosovo nije tema o kojoj se razgovara. To mora da bude srpsko. Znači, sankcije, vize. Znači, nema razgovora uopšte. Mi treba da sačekamo samo još možda nekih pola godine, nekoliko meseci, neće se postavljati pitanje. Znači, evo, po svim istraživanjima, evo, rekao sam malo pre, ovi faktori hibridnog rata, verovatnoća da će Amerika prestati da se zalaže za ovaj, za samostalnost Kosova, za Kosovo kao državu u roku od, na primjer, nekoliko meseci ili godinu dana, je nekih 70%, 80% po svim nekim ozbiljnim proračunima geostrateški. Znači, mislim, da sada ići na bilo kakve ustupke što se tiče Kosova, pa to je sumanuto, to nema nikakvog smisla. I taj koji bi to uradio, taj je samoubica. Znači, mislim, bolje mu je sam da se obesi nego da ovaj, čeka da to neko od nas uradi. Ovaj, tako da, o tome uopšte nema razgovora. Ni sa strane srpskog naroda. Drugo, ovaj, treba reći i ono što je, mislim, ovo sve što ja sad govorim, to svi govore. I to ćemo svi tako biti. Znači, mi ćemo svi ko jedan. Ja ne znam, evo, čuo sam da sutra ima nešto... Ovaj, ispred Skupštine valda i tako dalje. Ja sam potpisao ovaj proglas i svi normalni ljudi, evo, jutros na pijaci mi
komšinice kažu ja sam potpisala, ja kažem i ja sam, ona druga se javlja što prodaje cveće i ja sam potpisala. Ma pola tamo iz mog kraja koji su za SNS, kažu ma kako bre Kosovo bre, ne dam bre to, to kaže ja ću da idem s vama ispred skupštine. Mislim, raspoloženje naroda svakodnevnog, šta se čuje? Da, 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 nema tu, znači, mislim, pasite, pa tu, to nema, nema Vučić, ako bi tako nešto radio, pa on nema sam budućnost, kao onda kakvog smisla njegov potpis ima. To je prva stvar. A druga stvar koju sam htio da kažem, koju bih eto volao da kažem, zašto niko je ne spominje, a negde nam stoji tu, na stolu je ono, znači kao neki narandžasti slon koji ima jedna priča kada je neki biznis konsultant došao u firmu, neku veliku kompaniju i na sred kancelarije knjigovodstva stoji roze slon. Plišani, veliki. 2 metra visoki. I sad on čovjek, i ovi sad čovjek stoji i svi prolaze, normalno rade, sve se normalno odvija i sad on kaže, gledaj, kakav je ovo slon ovdje? Ne znam. I on se pita na drugog, trećeg, petog. Mislim, neobično je stoji slon. I onda mu šef knjigovodstva objasni. Da kaže, znate, slon. Slon je bio kao, ne znam, kad je jedna službenica iz knjigovodstva sa vlasnikom firme bila u nekom, ovaj, u romantičnoj, nešto su se muvali oni. Da? I on je poklonio jednog dana taj slon, tog slona i doneo tu da je iznenadi i tako dalje. Kaže, onda posle nekog vremena ona njemu postala ljubavnica, niko nije smio da spomene tog slona, da sklona da. Onda je ona otišla i nije više radila tu, ali u knjigovodstvu bila je tu ranije, niko nije smio da spominje slona ko veli, to je gazdina ljubavnica. Onda se on razveo pa je ona postala žena, tek onda više niko nije smio. Onda su se oni razveli. Tek onda više niko nije smeo da mu spominje slon. I taj slon je tako ostao. I tu, znači, sve se dešava oko njega i niko ga ne primeće. Svi se prave ludi kao da ga nema. E, takav slon je 23. februar prošle godine. Znači, ne 24. 23. 24. je počela specijalna vojna operacija. A 23. je predsjednik Putin objavio da puj piki ne važi. Sve što je bilo u staroj podeli sveta, ono što je bilo, sami ste narušili i više ne važi. Znači, i predaja Krima, i, ne znam, ulazak određenih oblasti u Ukrajinu, i Ukrajina kao samostalna država. Cela podela sveta iz Jalte je otišla u prošlost. Jer su i Amerikanci sami uništili od 1989. na ovam. Tako da joj sad treba reći pošteno. Znači, šta god, ništa to više ne važi. Znači, sve i da nešto... Ja neki dan slušam, kaže, da potpišemo, ne znamo, preživaju srpski narod i Kosovo. I doći će ruski tenkovi, pa ćemo onda da razgovaramo. I neće biti bazen u Bondstilu, i to isto predviđaju u sledeće 2 godine da počne povlačenje iz Evrope, da počne povlačenje iz baza. Oni preko 800 baza imaju. Ali ne bi nam ništa falilo da imamo jednu, umjesto onog humanitarnog centra, ništa imamo jednu lepu rusku bazu. Pa doći će i to vreme. Tako da hoću da kažem i to. Mada, o Kosovu nema razgovora. Znači, to, mislim, čak voleo bi da ovaj apostrofiramo. Da, čak rasprave o tome. Znači, može samo da bude kako jeste sada. Istrpet ćemo i to. Istrpili smo i bombardovanje, istrpili smo sve ostalo. Jer razgovor o Kosovu je automatski razgovor o Republici Srpskoj. Automatski razgovor o Raškoj oblasti. Da, da. O Preševu. I taj koji to danas potpiše, želeći da nešto sačuva, taj će napraviti mnogo veću krv. Znači, to je ono što kažu danas za Janukovića. Bila je nedavno jedna konferencija i kažu kao Januković, koji je bio predsednik Ukrajine 2014. godine. On je bio legitimno izabran i imao je ispod prozora demonstracije, onaj Majdan. I onda su mu rekli kao, pa zašto ne upotrebiš tenkove? I on je rekao kao, bojim se, neću da imam krvi na rukama. Sva krv koja se danas proliva u Ukrajini leži na njegovim rukama. On je izbjegao da pobije 100, 200, 300 ljudi, ali je napravio evo ovo što sad, znači preko 300.000 poginulih u Donbasu. Tako i ovo isto, bilo kakav pokušaj da se na taj način, pregovorima, potpisivanjem, predajom, izdajom, sačuva nešto, će napraviti mnogo veću krv kasnije, jer to mi nikad nećemo dok smo živi. Znači, ja dok sam živ, svi dok smo živi. Znači, ne mora danas. Znači, doći će Rusi na Dunav, promenit će se situacija, bankrotirat će dolar, već je u tom procesu.
Pa mislite da će neko da pusti da to... Slobo, vaša izdavačka kuća, Fond jedinstva pravoslavnih naroda. Ni moje, to je ruska, ali ja sam preveo... Ruska, ali ste vi preveli i praktično ste vi izdavač, pa evo sam i onda ja tako malo prisvojio vama. Je izdala jednu fantastičnu knjigu, koja se izvredno prodaje. Sam podatak koliko je knjiga prodato samo prošlog meseca i prošle nedelje, onako gre srce, što se kaže. Knjiga je u startu bestseller, evo da pokažemo gledalcima. Radi se o knjizi koja se zove Digitalna higijena. Molim vas, Slobodane, ako možete našim gledalcima, prvo dobijete ko je napisao knjigu, o čemu se radi i slobodno je preporučite ono malo što sam ja uspeo da zaronim, je božanstveno. Pa ja ne bih dugo pričao o knjizi, jer ona sama činjenica za sebe govori. Znači, prvo, Digitalna higijena, to je knjiga koju su napisali ljudi koji uopšte nisu pisci. Autori su Natalija Kasperska i Igor Ašman. Natalija Kasperska je jedan od autora antivirusa Kasperske, to smo svi čuli. Znači, žena koja je matematičar po profesiji i time se bavi već, evo, majka petoro dece. Drugi autor je Igor Ašmanov, on je takođe matematičar, bavi se veštačkom inteligencijom od 87. godine. Dovoljno je samo to da se, znači, on je autor, na primer, pravopisa za pisanje u Wordu, ako ste čuli. Znači, ono kad pišeš u Wordu, pa ti je podvučeno kad pogrešiš, i to je on napravio i prodao Microsoftu u 95. godine. Posle toga je autor Kasperski anti-spama, znači ono što kontroliše na kompjuteru spam i viruse da ne ulaze u kompjuter. Znači, ljudi koji su, on je između ostalog jedan od autora Ramblera, pretraživača ruskog, i tako dalje. Znači, ljudi koji su matematičari, koji nikakve veze nemaju sa pisanjem i publicistikom, ovo su napisali i podnaslov knjige je uputstvo za upotrebu interneta. Znači, mi kad kupimo neki kućni aparat... Što zvuče prilično banalno, kao uputstvo za upotrebu interneta, mislim, da. To je, znači, kao kad kupite, na primjer, kola ili telefon ili veš mašinu ili automobil, postoji neko uputstvo za upotrebu. Najčešće to čovjek i ne čita, ali kad negde zapne, on se vrati pa pogleda šta je, znači, tamo, ne znam, ko je. Knjiga u suštini, o čemu se radi? Podeljena je na nekoliko glava, oni su prvi, ja sam počeo da skupljam literaturu za pisanje nove knjige o sajber ratu protiv Srba i našao sam nekih 4, 5, 6 američkih knjiga, nekoliko ruskih, i kada sam ovu našao, onda sam došao do zaključka da je bolje prevesti je nego pisati svoju. Toliko je bolja nego moja, znači, eto, to mora da vidite koliko je to dobro kad je bolje nego vaš. Kad čovjek sam sebi kaže kao, ti ovako ne bi napisao. Znači, ja ne zaista treba da 20 godina da proučavam taj predmet da bi mogao da barem delimično. Oni su jedini da sam ja našao da su podelili opasnosti sa interneta. Znači, mi obično kada razgovaramo o internetu, mi razgovaramo na osnovu svojih, mi smo useri svi, jel da, korisnici, i mi nemamo uvid u ceo internet. Znači, dovoljno je reći, na primjer, da 90% ljudi zna samo Word, ali ne zna da koristi Excel ili PowerPoint ili, ne znam, neke druge programe. Tako da mi nemamo uvid u celu širinu svega toga što internet, šta on nudi, koje su tu tendencije i tako dalje. Oni su podelili na dve strane, znači, onaj deo koji su tehničke opasnosti. Znači, ovde se opisuju virusi, trojanci, eksploiti nultog dana, razne stvari, programski paketi i tako dalje. Ukratko je sve to, znači, nije suviše, oni su dovoljno stručni da ne moraju da koriste stručan jezik. Znači, potpuno je irelevantno govoriti da li oni to znaju. Tako da, obično kad mi pišemo o nekoj temi, čovjek ima potrebu da pokaže da to zna. Oni nemaju potrebu, oni samo daju najosnovnije. I ono što je važno, zato se zove digitalna higijena, oni daju, na primjer, higijenu mobilnog telefona, higijenu poštanskog sandučeta, higijenu DNS servera i tako dalje. Ono što je bitno da čovjek zna. E sad, ovaj drugi deo je mnogo važniji, taj deo možemo još i da nađemo u novinama, ovaj drugi deo je važan, koji daje uticaj interneta na decu, koga mi uopšte nismo svesni. Znači, ono što se zove uticaj društvenih mreža, o bulingu, o maltretiranju na internetu, o prepoznavanju
ovaj, ljudi o takozvanoj devirtualizaciji, znači kako mi pronalazimo ljude koji su pod nikom, pa onda tiče se digitalne signature takozvane, to je znači praćenja, kako se prati. Da kažemo gledacima digitalni potpis. Ne. Digitalni potpis u smislu u kome ste ga vi upotrebili, to je znači kad mi počnemo potpišemo neki dokument. A ovo je potpis, znači mi kada se krećemo po gradu, naš telefon se vezuje za bazne stanice i ostavlja naš potpis. Aha, kao to kao digitalni trag mu dođe više. Pa digitalni trag, da. Samo što u ovom slučaju se zove signatura, potpis. A evo zašto? Zato što i danas je to jako, jako popularno. Zato što, na primjer, mi preko svojih telefona imamo geolokaciju. Znači, nas neko prati. Oni ovdje objašnjavaju, na primjer, ja sam bio ubeđen da nas prate ono što je rekao Snowden, da nas prate Amerikanci. Pa mi onda kažemo kao, pa dobro, ja sam mali čovjek, kakve veze ima. To nije istina. Znači, tek kada stručnjaci o tome pišu, znači, nas prati i Huawei, i proizvođač Apple-a, i ovaj Apple, i proizvođač softvera, raznih drugih paketa, znači svi oni skupljaju podatke o nama, mi toga uopšte nismo svesni. Svi ti podaci se negde skladište i s njima se trguje. Na osnovu svega toga se prave neki algoritmi, pa se i to prodaje i kupuje. Zato imamo ove reklame koje, na primjer, kada razgovaramo uveče sa ženom, na primjer, da kupimo novi frižider, onda nam se ujutru pojavi 6 reklama za frižidere. To je to, oni objašnjavaju kako to funkcioniše. Ono što je jako važno, oni daju odgovor na ono najvažnije pitanje koje mi svi postavimo, kao, a kome treba da mene prati? Kao, ja sam mali čovjek. Ispostavlja se da ima, oni daju odgovor na to pitanje. Pri tome, ovaj, oni daju činjenice. Znači, nisu to sad onako, ne znam, neke teorije zavere, ja mislim, meni se čini, tako dalje. Ovo su činjenice koje oni su... Natalija Kasperska je član državnog tima za internet. Znači, oboje su savjetnici predsjednika Putina za internet. Ona je bila u timu koji je u inicijativne grupe za izbor Putina za predsjednika, za njegovo kandidovanje. Ona je autor člana Ustava Ruske Federacije koji je usvojen 2020. I Rusija je prva i jedina država za sad na svijetu koja je Ustav unela zabranu pravljenja digitalnog logora, ono što su Kinezi i Amerikanci uradili. Znači, ovo što NCA radi, znači da nas sve prati sa kamera, sa ovoga, i Kinezi su to isto za sebe uradili. Mi kad čujemo, na primjer, da ovaj sistem socijalnih kredita, takozvani. To mi je slobodno najstrašnije, iskreno da kažem, imam simpatije prema Kini, prvenstveno recimo zato što oni mogu kad god hoće da ulože veto da se Kosovo postane članica Ujedinjenih nacija. Sa druge strane, kad pomislim na taj socijalno-kreditni sistem, koji mogu misliti kakva je to vrsta algoritma, ovaj, meni je to potpuno jezivo. Da. Ovde se opisuje o to. Znači da, oni... Taj digitalni logor i taj sistem kredita, Rusija je, kažem, jedina država koja je to u Ustav je unela odrednicu na osnovu, Natalija Kasperska je predložila taj član, ja mislim da je 72, i na osnovu njega će biti napravljen svod zakona koji oni sad prave. Tako da, tehnički neće biti moguće da se tako nešto uvede. Znači, to je pravna osnova u Ustavu unesena i mislim da je to izuzetno važno. Znači, mi... Ja prvo da kažem, kad sam pročitao knjigu, ja sam pomislio, pa ovo moje deca treba da znaju. Znači, nisam ja sad baš toliko, nego ja sam zbog svoje dece preveo. Znači, moja rođena čerka uzme telefon i stavi prst da bi ga otključala. Ja joj kažem, pa jesi ti svesna da su to, koji su to podaci? Znači, što kaže, Kasperska je upravo rekla, kaže, ovaj, kad skupljaju o nama neke druge podatke, ne znam, matični broj ili broj kartice ili lozinke i tako, to sve možemo da promenimo. Ali biometrijske podatke, znači oblik uveta, mrežnjaču, otisak prsta, to ne možemo da promenimo. To je jednom za svakda. I oni su sad uneli da država ograničava privatne korisnike. Jel nas banka može da natera, na primjer, da ostavimo otisak prsta ili da skeniramo ušnu školjku ili zenicu oka. Jeste čuli slovo od prekjuča ovo za Amazon?
Pa ova, ova radnja, ja mislim da je, nije nam Amazon Prime, izvinjam se, i ovaj pretplata, ali pojavio se video, klip gde je prva ta radnja ogromna, ta neka Amazonova radnja gde idete normalno, jeli, kao sad maxi, dlan. I sad šta se dešava? Uzmem otisak dlana i vi dođete na kasu i ne platite ni karticom ni cashom, nego platite dlanom. Jer su ovi uzeli ovaj otisak dlana. I ja gledam ono, ono meni se koža naježila kad sam ovo vidio. Mislim, to je za vijeki da. Vijekova, to je gotovo. Kraj priče, znači imaju o tebi, to nam je to što upravo što ste pričali. Ovdje se dobro objašnjava cela stvar, znate, zato što to su neke stvari koje pojedinac ne može. Znači, nama se servira, evo, meni je bilo zanimljivo, Igor Ašmanov je baš rekao da je to veliki sukob multinacionalne kompanije i malog čovjeka. Znači, 2010. godine na nekoj konferenciji o internetu negde u Americi je on prisustvovao i on sad govori svoje iskustvo, da je on tražio od predstavnika Google-a da sklone dečju pornografiju iz rezultata pretraga na Google. I predstavnik Google-a mu je odgovorio da nije problem u internetu, nije problem u Google-u, problem je između ušiju vaše dece, tako se izrazio. U smislu kao, vaspitavajte decu da ne gledaju to, pa onda oni neće gledati. I znate, to je sukob malog čoveka, znači je to tako. Znači, on sad meni ponudi da ja, ne znam, stojim u redu, pa da izgubim vreme da bi platio kešom, ili da platim dlanom. Znači, jedino je država ta koja može da obezbedi da multinacionalne kompanije ne prisiljavaju malog čoveka na neku uslugu nekim benefitima, jel da? I to je izuzetno važno. Znači, oni su rekli kao da mi kada, na primjer, živimo u gradu, u stanu, otvorimo česmu i odatle curi voda. Država garantuje da će ta voda biti čista. Ona ne mora da bude ukusna, ali neće biti opasna. Znači, država garantuje da napon u utičnici neće ići preko 220. On možda padne, može da varira, ali ne može da bude takav da spali sve u kući. Znači, država ima odgovornost za neke stvari koje su okolnosti našeg života, da napravi neke uslove, neki ekosistem. I onda se pogleda da, na primjer, mi u kući obično imamo Wi-Fi i da svako od nas ima 5-6 izvora interneta u kući. Jel da? Televizor, ovo. Ja, na primjer, nisam znao, evo ovde sam saznao da nas televizori prate i da... Ali to... Ovde je stari model sluga. Pa dobro. oni su pravili naučne eksperimente, stavljali su scrambler da protok, da vide da li šalje informacije. I oni se zalažu i tako su prezentovali ruskoj državi, to jest predsjedniku Putinu, da država mora da obezbedi tako da ti kad ostaviš dete pored kompjutera, da od njega ne može da bude štete. Ako dete koje je rođeno u okruženju interneta, a današnje deca verovatno već jesu, znači većina, negde 2007. su pojavile društvene mreže, od 2014. godine se računa da deca koja su od 2014. na ovamo krenula na internet, ona više vremena provedu u virtualnoj realnosti nego u pravoj realnosti. Znači, mi smo još uvek takozvana analogna generacija. Znači, mi još uvek živimo u običnoj realnosti, a ponekad odemo ili na telefon ili na internet. A deca od 2014. ona su više vremena, znači njima je virtualna realnost prva realnost. Oni ovu realnost upoređuju sa internetom, a ne obrnuto. I tako da, država je ta koja treba da obezbedi mogućnost da deca rastu normalno, iako imaju internet u kući. Znači, to je da se spreči dečja pornografija, da se određene vrste pornografije, znači, ovde se govori, ceo tim autora je pored njih dvoje pisao, tako da postoje ljudi koji pišu o šok sadržajima, pa ne znam, levcima uvlačenja, ovo što je od 2011. do 2013. bila epidemija samoubistava u Rusiji, ono, plavi kit, ako sećate i toga, i ovde ponekad ima... Jeste, ja sećam se, šta to beše, to je, i zašto što je počela ta epidemija samoubistava? Pa ovde se objašnjava, to su grupe samoubistava, da, znači levci uvlačenja, takozvani, kako se omladina preko društvenih mreža uvlači,
po raznim nivoima, znači od javnog do... I uvlače se u satanističke grupe, u grupe samoubistava, sekte raznorazne, school shooting, takozvani, to je Columbining, ne znam, ono što čujemo svaki drugi dan, da je ušao u školu u Americi, poubio pola razreda i to. To je pokret na društvenim mrežama u koji se uvlači, isto kao u svaku drugu totalitarnu sektu. Mislim, ima, kažem, knjiga je evo, za godinu dana 10 izdanja doživjela i ušla je u škole, ušla je na fakultete. Ja se nadam da će i ovde biti od koristi. Slobo, hvala Bogu da si našao neko u Srbiji koji je prepoznao kvalitet ovakve knjige i da je preveo na tako dobar način kao vi, i da knjiga evo, je pred našim čitaocima, i nadamo se da će ovde doživjeti 11. i 12. izdanje. Pa ja se nadam, ja sam već u pregovorima, pošto sam ja zamolio i uzeo prava za Balkan, tako da evo, već sam u pregovorima za Rumuniju, za Hrvatsku i verovatno za Republiku Srpsku, možda još jedno izdanje. Knjiga možda se nađe u knjižarama Riznice u Beogradu ili sajt digitalna@higijena.rs. Dobro, to je najlakše, tu ne mogu promašiti. Izvinite što ja reklamiram. Nemojte se izvinjati, znači digitalna.higijena, digitalna@higijena.rs. Slobo, šta možemo da očekujemo u narednih... Sad gledao će misli da se neformalno s vama kad kažem Slobo, ali pitao sam vas, vi ste rekli da se da vam to ne smeta. Hoću da vas pitam šta se dešava narednih par meseci u Ukrajini. Znači, računamo ceo februar i računamo ceo mart. I to je onda praktično negde završetak zime. Da. Ja moram da kažem da, prvo, ja nisam Baba Vanga da sad nešto govorim i mislim da to, a nema ni potrebe. Mi smo u tome u čemu smo i nije važno samo šta će se dešava u Ukrajini. Znate, ovde sad i postaje važno. Pre neki dan sam čuo divnu jednu inicijativu u Rusiji. Rusija sad pravi na nivou Dume ruske, pojavio se inicijativa da Rusija preuzme na sebe pravljanje nove svetske zajednice. Znači, s obzirom da su međunarodni sudovi otišli u prošlost, da su međunarodne organizacije, da je međunarodni sportski komitet otišao u prošlost. Znači, to sve gubi na svom značaju i gubi smisao. Sve je to otišlo toliko daleko da više nema ni smisla pojedinačno nečemu pričati. Da. Tako da uskoro i Rusija počinje da se pojavlja ideja, to je parola 84-16. Znači, 84% stanovništva zemljine kugle je na jednoj strani, i 16% ovih izopačenjaka je na drugoj strani. Ta zlatna milijarda. Aha, ok. Znači, kad se uzme broj država, broj stanovnika, po svakom parametru, znači na 7 milijardi više nećemo da trpimo tu zlatnu milijardu. Rusija je preuzela vodstvo u cijeloj stvari. Tako da, čak momentalno više nije toliko ni bitno da li će taj front ide 5 km levo i desno. Znači, to imamo... U sledećem periodu... To bi vas sad neki general opomenuo i tekako, ili neki tamo, desetar, šalim se naravno, ali znam u suštini našta cilja. Ne, pa dobro, svako ima svoje mišljenje, znate. Ja gledam, ima ljudi koji gledaju taj front kao Đokovića, mislim, kao fudbalsko prvenstvo. Ima ljudi koji do juče nisu ni znali, možda i ni danas nemaju da rastupe pušku, a još uvek već razgovaraju o raketama i o svemu tome. Znate, to... Pa evo, ima ovde u ovoj knjizi baš dobro opisano, zove se mentalni virus. Znači, kako se te stvari indukuju u ovome, to je fenomen iz psihologije, jel da? Tako da, jel nama, znate, nama taj front nije toliko u suštini ni bitan. Znate, ja sam još pre možda ima 10 meseci, jedan izuzetni ruski analitičar iz predsedničke administracije, njega su isto pitali, a kada će? I on kaže, a šta će da se desi? Pa šta, evo, da dođemo do Lavova, šta bi onda bilo? Pa ne bi ništa bilo. Znači, oni bi nastavili da tovare oružje u Poljsku, u Letoniju, Litvu, u Estoniju, u Rumuniju, kao što rade već, evo, 20-30 godina. Znači, ovaj sukob nije počeo kao oružan i neće se ni završiti kao oružan. Znači, to je počelo kao, evo, rekao sam, transnacionalne kompanije koje drže Ameriku i one traže resurse i traže da... Pored ove izjave koje ste vi rekli, ima izjava od pre neki dan kada su rekli da Rusija više ne treba da naplaćuje
prelete nad Sibirom za avione komercijalne. Pa su rekli da ovaj Amerikanac je izjavio da nafta, gas, zlato, dijamanti, sve rudna bogatstva iz Sibira nisu vlasništvo Rusije, nego su vlasništvo svega toga. Znači oni neće stati na tome. Znači oni, tako da ovo, ovaj general Sivkov je rekao jako dobru stvar, ruski, on je izjavio, kaže, ja sam prošle godine kritikovao Putina, prošlog leta, on je čovjek je zamjenik predsjednika Akademije raketnih vojska, čovjek, general raketaš, jel da? Izuzetno ovako cenjena figura u vojnim pitanjima. I kaže, ja sam kritikovao Putina prošlog leta, zašto sam mislio da smo mi mogli da okružimo tu grupu vojske u martu mjesecu i da ih uništimo u aprilu. I bio sam ljut zbog toga. I kaže, evo ja sad gledam šta se dešava i nisam bio u pravu. Kaže, da smo mi to uradili pre godinu dana, mi bi završili rat i bilo bi gotovo. Došli bi do Kijeva, na primjer, ne vezi, do Lavova, došli bi, izašli bi na poljsku granicu. Ili bi se nešto rešilo? Pa ne bi se ništa rešilo. A šta smo dobili ovim što smo radili godinu dana? Znači, mobilisali smo svoju vojsku. Mobilisali smo svoju vojnu industriju. Znači, ne bi nikad brzo tako krenuli da proizvodimo. Mobilisali smo društvo, što je najvažnije. Znači, oni ljudi koji su pobegli iz Rusije i odneli bogatstvo, to je neki 250 milijardi dolara po procenama. Ali, kaže, mi smo očistili svoje društvo. Da smo to završili u martu, aprilu, oni ne bi, oni bi ostali. Oni bi gnojili i dalje unutar našeg ruskog društva. Sada, kaže, i u Rusiji poštovaniji učitelj, oficir, radnik, ne znam, nastavnica, lekar, nego oligarh. To je nešto što mi ne vidimo odavde iz Srbije, znate. Znate vi šta bi danas značilo za našu naciju da je poštovaniji neki učitelj ili oficir ili nastavnica ili neka medicinska sestra nego zvezda iz reality show. A naša deca, znači, imaju promjenu sistema vrednosti. To ne bi moglo da se promjeni za tako... Znači, to je Rusija uradila za ovih godinu dana, to je izuzetno važno. Znači, to je ono što menja cijelu stvar. To je pobjeda u ratu. Ta mobilizacija unutrašnja da su oni rešili da pobede. I moraju da pobede. A sve, gde je sve ostalo? Znači, izgubili smo 300 milijardi koje je iznala na Bulina u inostranstvu, ali smo za račun toga uništili njihov dolar. Znači, sve države su počele da otkazuju dolar i tako dalje. Znači, jedna opšta promjena. Problem nije u Rusiji, nije u Ukrajini, nije u vojsci, nije u ratnom sukobu, problem je u Americi. Amerika rešava svoje ekonomske i financijske probleme, svoje rasističke probleme već 30, 40, 50 godina ratovanjem. Možete pogledati, dovoljno da se ukuca poslednja izjava Eisenhowera. To je bilo, evo, već pre koliko, 1961. kad je odlazio sa mesta predsjednika. On je onda izjavio da je najveća opasnost za Ameriku vojna industrija koja će sve promeniti. I to se desilo. Znači, kad toj hidri bude slomljena kičma, onda će biti kraj rata. A da li će to biti za mjesec dana, za... Vjerovatno, nažalost, neće biti još sljedećih 2-3 godine. Ali sad imamo knjigu. Jeste. I imamo knjigu. Naravno, evo, preporučujemo gledacima još jedan put da pokažemo korice knjige. Dakle, knjiga izgleda ovako, poštovani gledaci, zove se Digitalna higijena. digitalna-higijena.rs. Jeste, sajt digitalna-higijena.rs preveo je naš cenjeni gost, gospodin Slobodan Stičević. Slobodane, evo, ja na kraju... U autorstvu sa koleginicom, da, imam koleginicu. A ne, moramo baš i koleginicu, šalim se. Slobodane, mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme da budete gost kod mene danas. Igra slučaja, znam da vam je upravo danas zapao neki težak prevod i da smo čak morali malo da ovaj pretumbamo vreme, nadam se da je sve bilo u redu sa time. Jeste. I naravno, vodiću računa, kad bude prošlo jedno par meseci, da uz Bože zdravlje pozovem ponovo i, što da kažem, svim mojim gostima, da vidimo koje je prolazno vreme, pa da se ponovo vidimo. Sa zadovoljstvom. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledajući, do sledeće epizode na kanalu X33. Čuvajte se.